Nisam danas, ja sam primio drugu dozu prije skoro mjesec i pol dana, tako da evo danas sam doveo mamu da se vakciniše i mislim da je to onako jedina za sad mogućnost da pobjedimo COVID, da se vratimo normalan život. A recite mi, kako vam se dopada što je baš ovdje stavljen ovaj punkt za vakcinaciju? Pa, sjajna ideja. Lijep dan, ljudi se šetaju. Zašto da se ne vakcinišemo kad već imamo šansu? Imam prijatelje koji žive u inostranstvu, znam da se bore da dobiju svoj termin za vakcinu u Poljskoj, u Francuskoj, u Japanu. I mi treba budemo zahvalni prije svega što imamo šansu da se vakcinišemo i da nastavimo normalan život. Upravo ste se vakcinisali. Jesam, da. Kažite mi, kada ste se odlučili na vakcinaciju? Pa zahvaljujući svojim sinovima. Moja porodica se vakcinisala, sinovi Snajka, pa zašto bih ja bio pametniji od njih? Pa reših ja isto, inače nisam imao nameru. Odlično, sad smo komentarisali da je baš sjajno. Pa treba da se vakcinišu, da svuda bude dostupno. Fantastično, oduševila sam se čim sam videla. Drago mi je. Ne, vakcinisali smo se od ranije. Kako mu se dopada ovaj punkt za vakcinaciju? Evo sad ga komentarišemo, sad kad smo prolazili ekstra, to. Na svakom mjestu treba da ga ima, stvarno. Mislim da treba, ljudi definitivno se vakcinišu, 100%. Vakcinisao sam se pre dve nedelje, čekam 15. gre vakcinu. Dobro je, dobro je. Doduše, ja sam bio vakcinisan na sajmu, ali ovo je poprilično pristupačno. Kako vam se dopada što je baš na Adi ovih vakcina? Pa odlično, odlično, odlično. Super. Hvala. Hvala.